Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, utorak je nešto iza 18.30, vreme za još jedan Rebus Plus. Evo, već smo zagazili u leto i nekako logično je bilo da pozovemo i u goste našeg direktora, naše turističke organizacije Niša, gospodina Uroša Parlića, i da govorimo naravno o tome šta Niš ima da ponudi i letos, a šta je nudio do sada i šta će nuditi do kraja godine. Dobro veče i hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Dobro veče, bolje vas našao. Evo, kako sam vas i najavio, da vidimo šta je ono što najinteresantnije može da očekuje Nišlije u naredna 2-3 meseca ovom letnjem raspustu za decu i za nas odrasli i mi nešto da vidimo. Naravno, ima i oni koji neće nigde na more, koji neće na odmor, sedeći tu. Znači, da li ćemo imati nešto interesantno? A, naravno, tu su i turisti. Pa da, pa dobro, ima onih koji koriste druge neke termine, ne idu u špicu sezone. Niš ima stvarno preko leta dosta sadržaja, ima dosta manifestacija, neke od tih manifestacija organizujemo i mi, neke smo podržavali. U svakom slučaju, tokom letnjih meseci, to je, da kažem, nama je špic turističke sezone, mada mi nismo letnja destinacija, nemamo more, nemamo takve sadržaje, ali imamo bazene i imamo sve ono drugo što možda neko drugi nema u ponudi. Do sada je zaista bilo puno manifestacija u kojima je turistička organizacija bila suorganizator ili je pomagala na neki drugi način. Da kažem, mislim prvenstveno na one gradske manifestacije, neke kao što je bio festival Pozitivni, kao što je bio ovaj Viteški festival u Tvrđavi, to se jako dopalo svima, bilo je i ovih adrenalinskih manifestacija, ona Maze Up trka u Jelašničkoj klisuri, pa se nedavno završio gastronomska turistička olimpijada u parku Čajir. To je bilo isto jako interesantno. Naisus Fest je bio 1. i 2. juna, da kažem da je bio na prostoru Tvrđave. Već sad spremamo za kraj jula meseca, po prvi put festival orijentalnog plesa će biti u Niškoj Tvrđavi 28. i 29. jula. Biće interesantno, uvek ima šta da se vidi. Pa imamo gostiju, da, ima trbušne plesačice, to je pokret koji raste svuda u svetu. Neće biti pelevana, uglavnom će dominirati trbušni i ples. I bit će tu dosta tih igračica koji se time bavi profesionalno, ima i oni koji se bave rekreativno, neko se time bavi više kao nekom gimnastikom ili nekim fitness programom. Nakon toga, da kažem, ide tradicionalno već Nišvil, početkom avgusta, e onda vraćamo ponovo manifestaciju zajedno sa udruženjem Unijom pekara, vraćamo Dane Bureka i to ih vraćamo. Biće ove godine Dani Bureka, 16. na 19. avgust. Lokacija će biti na Keju, ali mnogo bliže gradskoj kući, znači od onog prostora bugarskog parkinga, takozvanog, ispred gradske kuće, pa dole Kejom do amfiteatra. To radimo u saradnji sa Kancelarijom za mlade. Oni su zaduženi za muzički program, mi smo zaduženi za... A ne znam zašto je uopšte prekidali ti Dani Bureka? Pa samo to udruženje, njihova unija je... Moguće da su bili nesložni oko toga i da su onda u jednom trenutku, valjda su ostali, za svaku manifestaciju je potrebno dosta i para. Sigurno. I ljudi, za sve. Onda se u to isto vreme, 17. i 18. avgust, dešava festival vina, Naisus Wine and Fine Festival, takozvani, on će biti na prostoru letnje pozornice, pa onda već negde avgusta... Mnogo toga, da vidimo, neko nas čeka na vezi, imali neko interesantno pitanje. Izvolite, u programu ste, predstavite nam se. Halo, dobro večer. Dobro večer. Žarko ovde. Izvoli. Pa, direktor se hvali programom, a pre neki dan su bila 2 autobusa ispred Medijane, a nema ko da im otvori. Medijana ne radi. A, dobro. Hvala, hvala na uključenju, evo, dobit ćemo informaciju, naravno. Pa naravno, mislim, mada mi konkretno, mi smo zaduženi za promociju turizma Niša, mi ne upravljamo objektima istorijskog nasljeđa, Medijana konkretno, kao i svi objekti, pripadaju muzeju grada Niša i meni je zaista i žao što Medijana ne radi. A o čemu se radi? Pa radi se radovi, tamo su ostali nezavršeni radovi što se tiče i one kupole
i one zgrade, stare zgrade muzeja na samom lokalitetu i koliko znam, Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i muzej su učestvovali u programu i Gradovi u fokusu i dobili su neka sredstva i od Ministarstva za kulturu i iz tog projekta da se konačno završi medijana tamo. Uh-huh, je godinama uh-huh. trajao ta rekonstrukcija, i rekonstrukcija i izgradnja one kupole. Moram da se složim sa gospodinom. Meni je žao. To je zaista za nas jako otežavajuća okolnost, pošto mi promovišemo Niš i stalno nas ljudi pitaju jel ponovo radi medijana, jel možemo da vidimo mozaike. Kad možemo da očekujemo? Mislim da ove godine neće moći da se vidi. Cijele godine, do kraja godine? Do kraja godine, da će tek negde krajem godine biti završeni pa svi radovi. To je stvarno šteta, mislim. Pa šteta je, mislim, meni je žao zaista, jer to je otprilike bilo nešto što smo promovisali svuda i bili smo prošle godine jako srećni kada je medijana ponovo, znači sa onom kupolom. Ali i to nije bilo dovoljno. Nije završena staza, nije završeno osvetljenje, nije... Mnogo toga ima tu još da sad se radi. Sad ima dovoljno novca da se to uradi? Sad ima, ako ništa drugo, dobra vest. Ono što ja dobijam kao informaciju i od direktora muzeja Spasića i od ljudi iz Kancelarije za ekonomski razvoj, da su projekti odobreni, da će biti pare, da će se konačno ove godine završiti svi radovi na arheološkom na kompleksu i na lokalitetu. Inače da je šteta, šteta je, apsolutno. Međutim, mi kao turistička organizacija smo tu zaista nemoćni. Da, dobro, ali stvarno je šteta jedan pa od jeste. Najbitnijih... Mislim, taj broj gostiju koji je i povećan u zadnjih nekoliko godina. Čudi me, kaže, gledao da su bila dva autobusa, zar oni ne znaju ko su ti ljudi na koji sajtu vode stoji tamo. Ta informacija i na našem sajtu i na sajtu muzeja stoji ta informacija. Medijanu je u suštini... za neke izuzetne grupe, stručne grupe, moguće otvoriti, tako imamo informaciju od ljudi iz muzeja, ali ovako za opšti obilazak i ne. Ono što može da se vidi, može da se vidi arheološka sala, može da se vidi memorialni kompleks Bubanj, može da se vidi tvrđava, može da se vidi logor na Crvenom krstu, Čegar, Ćera Kula, ali medijana ovog leta ne. Što je nama... Meni je lično žao i svima u turističkoj organizaciji, jer nama je medijana negde bilo onako prvi adut kad smo obaveštavali ljude i da ponovo radi i da mogu da obiđu taj kompleks. Znači, broj turista nam je i dalje u povećanju, znači to što mi kad radimo kažemo, kao... Turiste, uglavnom su, koji turisti, domaći? Ne, strani turisti su nam većinski u broju od preko 100.000 turista koji godišnje dođu u Niš, stranci su većina. Ono što je... Odakle najviše dolaze? I dalje na prvom mestu su Bugarska, ali su na drugom mestu ljudi iz Grčke, na trećem mestu su iz Nemačke, na četvrtom su iz Italije. Imamo na petom mestu već gostiju iz Turske, to su gosti koji dolaze autobusima. Ono što je dobro već... Autobusima čak iz Turske? Pa da, oni su na tim putovanjima kroz ovaj deo, da kažem, Balkana i onda idu iza Beograda i u Nišu naći. Ono što je dobro, imamo sve više tih tranzitnih gostiju koji provedu 24 sata najmanje u Nišu iz Kine. To su kineski turisti koji obilaze ovaj deo Evrope, da kažem, mi smo ipak za njih Evropa. Ima turista iz Slovačke, ima i Švedske. Tako da se broj turista i dalje povećava, imamo rezultate. To je vezano za aerodrom svakako. Pa vidite po zemljama porekla, nisu baš turisti iz Bugarske, Grčke. Što kažete, Turska, Grčka, Bugarska, to nije aerodrom, ali ovo ostalo... Slovačka, Švedska, Nemačka, da. Znači, mi imamo neko istraživanje iz prošle godine, negde oko 20% turista koji dolaze u Niš su došli avionom. Ne veći. Dobro, ali taj procenat raste. Pa vidjet ćemo, znači mi smo stalno u saradnji sa Republičkim zavodom za statistiku, za prva četiri mjeseca ove godine imamo rast broja turista nekih 13%, broja noćenja nekih 14%, obzirom da smo prošle godine dostigli broj od 200.000 noćenja registrovanih i preko 107.000 turista, očekujemo da ćemo i ove godine imati, iako je prošla godina bila zaista rekordna,
da podsjetim da u taj broj verovatno dosta i turista boravi u Nišu neregistrovano. Da. To se računa, ranije se računalo negde oko 20%, mislim da je taj broj sada i veći. Sada i veći, to se pojavljuje već malo nekako. Imaju ovo bookinga, stana dan, Airbnb i tako dalje. Ovaj, ima tih Facebook grupa i očekujem da će ministarstvo ove godine doneti izmene neke u tom zakonu o turizmu koje će na jedan način omogućiti malo relaksirati mogućnost da se privatni stanovi izdaju, prepoznaju to kao model, ali da će se onda biti malo rigoroznije kazne za one koji i na takav jedan soft model u kome svako može da registruje svoj stan i da, ako ispunjava minimum uslova naravno, i da od kuće vrši i prijavu boravka stranaca i svih turista, i ako neko ni to ne prihvati, onda će biti malo sankcije malo veće. Tako da, kažem, prošle godine su jako dobri rezultati bili, došli smo već do 200.000 noćenja, što Niš ubedljivo svrstava, govorimo o gradskom turizmu, na visoko treće mesto. Beograd, Novi Sad, za njima je Niš na trećem mestu i to čim pređete broj od 150.000 noćenja, vi ste jedna otprilike destinacija prve kategorije. Turističko mesto prve kategorije, što Niš već jeste. Tako da, kažem, ima dosta tih manifestacija koje mi na neki način podržavamo, neke promovišemo, neke baš podržavamo i finansijskim sredstvima, kao ove što sam malo pre naveo. U Niškoj banji će biti i festival etno stvaralaštva tokom septembra meseca. Pa će biti tamo tokom leta i mountain bike maraton na svojoj planini, pa ide naravno i paragliding kup tokom leta. Da, paragliding koja ima i spust niz Niša. Sve su to manifestacije koje dovode turistu Niš i koje Niš čine kao atraktivnijim destinacijom. Nije samo, mi malo radimo tu i disperziju, nije Niš samo istorijsko nasljeđe, naravno imamo toga, ali je Niš i festivalski grad i negde grad dobre atmosfere, dobrog provoda. Da, tako kažu. I to je ono što nam čini destinaciju atraktivnijom za promociju. Idemo na jednu kratku marketinšku pauzu, brzo se vraćamo. Evo vam sada u studiju, nastavljamo emisiju posvećenu ovog puta turizmu i Nišu kao turističkom centru. Gospodine Parliću, znači i malo pre i vi rekao ste, i kad pogledamo, turizam može da bude i adrenalinski, i meraklijski, da kažemo, može da bude i istorijski, banjski. Šta se od toga najviše kod nas isplati, da kažem? Pa, mislim da nam najveći broj turista donosi istorijsko nasljeđe i festivali. Atmosfera, da kažem, ta koja se u Nišu dešava tokom letnjih meseci, uopšte. Ima i kongresni, zaboravih da. Imamo kongresnih istraživanja, su nam pokazala da samo je negde oko 6% turista svih koji dođu u Niš. Nažalost, mi nemamo kongresni centar. To je ono što bi morali da imamo kao preduslov. Imamo neke lepe konferencijske dvorane. Imamo sada, da kažem, oficirski dom koji je sjajan prostor. Onda hotel Tami Residence je napravio isto jedan kongresni, mini kongresni centar, ali i proširio kapacitete i za u toj dvorani i same hotelske kapacitete. Oni tu, da kažem, najviše prednjače, ali i ovi neki drugi gradski hoteli imaju manje sale, tako da ima to kongresnog turizma, ali dok ne napravimo kongresni centar, zašto smo mi apelovali i predlagali da to prostor Doma vojske može da bude sjajan kongresni centar. Ona zgrada je samo po sebi sjajna. Sama zgrada, ali sala je jako dobra sala. Ona može da se rekonstruiše i da bude sala sa 1000 mesta i to je već ozbiljan kapacitet i negde bi Niš dobio malo i neku vrstu univerzalne sale. Da, ali ipak to je vojni objekat i dalje. Vojni objekat koji mislim da je, osim što jeste on reprezentativan na onom mestu i kako je lepo sređen sad u trenutku što se tiče spolja. Jedna od najvrednijih zgrada u Nišu, što kažu. Ali sadržaj se slabo koristi. Imate restoran koji u suštini... Retko koji zna.
Koja je vrednost zgrade? Ali sama sala. Inače, taj objekat zidan 70. godine i tada je, kada je zidan... Od bračkog kamena, tako da. Od bračkog kamena je oplata napravljena i tako dalje. Ima neke sjajne arhitektonske rešenja sa izlazom na vazduh, sveži vazduh iz svih prostora u centralnom nekom delu i tako dalje. Lokacijski je, da ne kažem, šta, perfektan. Da, da, da. U najistrožem centru Niša. Tako da mislim, ne da bi ga ja oduzeo vojsci, nego mislim da bi vojsci mnogo više značilo da dobiju neke ozbiljne pare za taj objekat i da mu se promeni namena, da se tu održavaju kongresi, da vojska za taj novac kupi nešto što je potrebno u ovom trenutku, da je to oprema ili stanovi ili nešto što njima treba. Kažem, vojska ga je dobro održavala zaista i to je jedan od retkih starijih objekata u Nišu. U 70. godina, da bome, koji je u sjajnom stanju i koji može da dobije drugu namenu i može da bude mnogo bolje korišćen ili više iskorišćen. Isplativije, kažemo, da. Tako da, to su stvari. Nama istraživanje pokazivalo za prošlu godinu, vidjet ćemo, tokom ove godine započelo se već to sa istraživanjem, da je gostoprimstvo Nišlija nešto što karakteriše jako dobro se vidi od strane turista u tim ocenama. Mi sad već možemo da kažemo da znamo da prosečna slika turiste u Nišu je u većem delu muškarac koji dolazi u društvu sa još jednom osobom. Muškom ili ženskom? Nismo to analizirali. Da imamo negde 25% ljudi koji četvrti i više puta se vraćaju na destinaciju, što je jako dobro. Za svaku destinaciju to je jako dobra stvar. Treba ubrivo raditi anketu s tim ljudima. Pa mi radimo ankete. Mi imamo jedan vrlo ozbiljan taj upitnik koji ima skoro nekih 30 pitanja i koji otprilike nam je pomogao da dođemo do prosečne slike prosečnog turista u Nišu. Šta spremamo novo za ovu sezonu? Mi smo ranije najavljivali da će biti turističkog autobusa, međutim, do toga nije došlo. Evo, sad su u toku, da kažem, i dalje razgovori, da vidimo, direkcija je sad izašla iz, od prvog jula izlazi iz tog posla, prodaće svoje autobuse koje ima i očekujemo da s njima dođemo do nekog... To su oni koji su vozili, ono, aerodrom... Kružna linija neka, jeste. Probat ćemo s njima da dođemo do rešenja da oni budu ti koji će da... Ali bilo bi lepo neki panoramski kad bi bio pa, autobus. Pa o tom autobusu i pričamo. O tom autobusu i pričamo, panoramskom autobusu. Ono što mi spremamo za ovu sezonu, to će biti novitet, će biti Niš turistički pas, Niš turist pas. Čemu se tu radi? Radi se o tome da poput drugih tih gradskih destinacija dajemo taj turističku ponudu koja će u sebi sadržati i kartu za dve gradske zone, autobuski prevoz i muzeje. Biće jednodnevna, trodnevna i sedmodnevna. Sad neko kaže sedmodnevna, šta ima u Nišu se gleda 7 dana? Ima. Ne mora baš svakog dana i po ceo dan da se provodi vreme, ali ako čovjek hoće da razvuče svoj boravak na 7 dana, pa odvoji svakog dana po 2-3 sata, jednog dana će otići do Niške banje, jednog dana do Bubnja, jednog dana će obilaziti Tvrđavu i Čegar i tako dalje. Tu je zaista potrebno jako malo ulaganja. Mi ćemo to u dogovoru sa Direkcijom za gradski prevoz i sa muzejem po modelu, kažem, većih gradova, možda se i neki od mobilnih operatera uključi, pa da treći segment tog turističkog paketa, kako ga zovu, bude i SIM kartica, ona koja je mesečna, ima u sebi određeni broj minuta i interneta, tako da zaista turista kada dođe, da. Može da se opusti. Može da zaista i dobije internet i da se javi i da koristi i gradski prevoz, dve gradske zone i da može da uđe u sve muzeje sa tim, da kažem, sa tom kartom. To je model koji svuda u svetu funkcioniše. Probat ćemo da već u toku nekih narednih mesec dana dođemo do rešenja sa opet jednim mobilnim operaterom, najvećim, do hotspotova u užem centru grada, tamo gde mi imamo infocentre, gde će moći da koriste na svakih sat vremena po 15 minuta besplatnog interneta. Biće uslov, naravno, morat će da se preko brauzera da uđu i da se, kako se to kaže, sign in, da se prijave, da se loguju i da na taj način i vide malo neke druge sadržaje koje će biti tu postavljeni i da, eto, na takav način omogućimo turistima
da se u Nišu udobnije osjećaju, a ti da kažem budžet, saveri se uglavnom svuda nude. Tako da mi promociju radimo tokom cele godine Niša kao destinacije. Evo, ponovo idemo zajedno sa turističkom organizacijom Beograda i Srbije. Idemo od 8. do 13. ćemo biti u Slovačkoj, odnosno jedna ekipa iz Niša. Vodimo i nišku muziku odavde, što je uvek negde jako lepo dočekano. Jedan, da kažem, bend, akustični bend narodne muzike. Beograd vodi nešto drugo, turistička organizacija Srbije nešto treće. Mi imamo s njima sjajnu saradnju i tako zajedno i nastupamo i u zemljama okruženja, a i tamo gde imamo prilike, kao što je Rusija, ne znam, sajmovi, neki veći sajmovi, ali uglavnom, pošto su nama gro turista, dolaze ipak iz zemalja u okruženju, mi smo se negde fokusirali da tu radimo najviše promocije, Bugarska, Grčka, Slovačka, ići ćemo u Rumuniju, ići ćemo verovatno s jeseni i u Rusiju, očekuje se da će i broj turista i iz Rusije. Da će ta linija da krene iz Moskve. Tako, krene ta linija iz Moskve, o njoj se pričalo, bilo je par pokušaja nekih čarter letova, nije to zaživelo kao redovna linija. Imam najave neke informacije da će njih ruski prevoznik Red Wings početi da leti za Beograd. To možda budu i rešili da lete za Niš. Vidjet ćemo, ako se to desi, to će biti sjajno. To su one low cost, ostali ruski. Da, tako da ima tu puno mogućnosti, kažem, dobro je da aerodrom naravno je nastavio da radi. Ono što je za nas dobro je da se broj stranih turista povećava iz godinu u godinu, da uprkos problemima, eto, koje imamo, kao što je serijski gledalac, da ne radi medijana, ali negde turisti uglavnom sa destinacije odlaze zadovoljni. I to je mnogo važno. Mislim, Niš ipak važno za jedno. Pitno je jako koliko i kakvu ocenu ostavi, jer se sad to na internetu jako poštuje, jako gleda. Sve se gleda. Pogotovo ti ljudi koji su poznati na internetu, ti blogeri. Jer mi dovolimo blogere. Tokom cele godine imamo saradnju sa raznim blogerima s kojima stupamo u komunikaciju na različite načine. Neko nas preporuči, neke mi zovemo. Evo, baš sam danas... Kako to izgleda? Možete li mi opisati? Pa oni se javljaju, mi smo sad već malo došli u poziciju da možemo malo i da biramo, su čuli za Niš, mogu u Niš da dođu avionom, i onda pravimo akcije, planiramo njihov boravak. Pre nego što ih pozovemo, mi napravimo neki program za 3-4 dana kad bi bili u Nišu. Ono, želite neko da ostavite utisak, jel tako? Jeste. I onda mi njima vrlo često obezbedimo, ne, u 99% slučaja obezbeđujemo im smeštaj i neku ishranu, neku pratnju tokom svih tih dana boravka njihovog u Nišu. Neko je uvek sa njima, vodi ih na razna mesta. Destinacija, dobro. Jeste. Prošle godine smo imali nekih 16 novinara koje smo doveli u vreme Nišvila. Sa raznih strana, zaista, i Švedske, i iz Amerike. Da, tu nisu mogli da imaju... I oni su se sjajno proveli 4 dana. Naravno. I evo, sad ćemo ove godine isto dovoditi i novinare i blogere. Neki se nama jave po preporuci Turističkog saveza, za neke mi saznamo, pratimo i mi te blogove. Naravno, naravno. I te blogere koji pišu o ovom delu Evropi, i onda vidimo čiji je blog dosta praćen. Njima se javljamo i nudimo im opciju da dođu u Niš, da budu naši gosti, da upoznaju Niš. I uglavnom ljudi to prihvate. Desi se nekada, imali smo situaciju... Recite mi, recimo, kako neko koji, neki dobar bloger, kako ste isplanirali, recimo, šta obilazi? Evo, reći ću, bila je... Iz Italije je bila dobra, ona je dosta praćena, Marijana Norilo se zove, da kažem, svežiji primjer, poznam i ime. Ona je bila malo skeptična, pošto o Srbiji nije mnogo znala, ne kažem da u Srbiji pre toga nikad nije bila, pa je pošla sa svojim verenikom na put i ona nas je i pitala da li mogu da povedem svog verenika. Normalno, mora da imamo razumevanje za takve stvari. I onda je, kad je odlazila iz Niša, mislim, ima tih blogova i njenih postova, otprilike smo se onako pozdravljali,
maltene, jedva smo je poslali kući da ide i nju i njenu. Idi, na kraju ste morali da je oterate. Jer oni su, kao prvo, bili su jako iznenađeni istorijskim nasljeđem Niša. Dobro, eto, njoj smo omogućili da može da vidi Medijanu, da vole, kad je već tu, uz dogovor sa muzejom. Ali, prvo, taj deo istorije koji nije mnogo poznat, makar kod njih nije poznat. Gotovo ona Italijanka ima i to, da. Da, oni imaju fantastično antičko nasljeđe. Onda je videla okolinu Niša, Jelašničku klisuru, Sićevo, bili su oduševljeni tom lepotom i, da kažem, tim delom prirode. Onda im se jako dopao i noćni život u Nišu, niška hrana, kafane, restorani, svirke. I onda su prosto onako bili začuđeni. Pozitivno iznenađeni. Mi nismo znali da, eto, na sati nešto od Bergama, postoji takvo mesto u kome zaista prvo njima se sviđaju naše cene. Ipak je Niš u poređenju s nekim drugim destinacijama u svetu i konkurentnije sa cenom. Ali bili su jako, jako zadovoljni. Gde ste ih još vodili? Nju smo vodili i do Beograda. Pošto je prvi put u Srbiji, onda smo u saradnji sa Turističkom organizacijom Beograda iskoristili jedan dan. Jer to je sve što smo mi morali da nudimo, jer ona se javlja, pa je zainteresovana, pa ako može i ovo. I oni gledaju da iskoriste maksimalno svoj boravak. Onda smo mi rekli, nije problem, odvešćemo vas do Beograda kad ste već u Nišu. I tamo smo sa našim kolegama iz Beograda organizovali vodiča, razgled Beograda i onako jednodnevni obilazak Beograda. Tako da se ona vratila puna utisaka, kaže Srbija, Niš, Beograd, sjajno. I takvi su otprilike bili i njeni blogovi i verujem da će to dati neki rezultat. Imali smo prošle godine iz Bratislave pretprošle, pa se prošle godine ponovo vratio. Sam se javio da bi došao u Niš za vreme Nišvila. Onda smo mu organizovali, onda smo imali grupu novinara iz Švedske, jednu iz Amerike. Nije loše biti bloger, to dođe sve bez... Blogeri, nekad se, vidite, to su, eto, nova vremena nose nove tehnologije. Ranije su to bile putopisne reportaže koje su pisali etablirani novinari i tako dalje. Sad se to promenilo. Blogeri su praćeni, od njihovih postova imamo, da kažem, više koristi mi kao sama destinacija i onda smo se mi prema tome okrenuli da se tu više promovišemo. Mi inače imamo stalno goste, turističke novinare iz Srbije, iz Udruženja turističkih novinara, sa njima sjajno sarađujemo i onda njih pozivamo kad su sve ove manifestacije, znate, ako ne objave to novine ili nacionalna neka TV kuća sa nacionalnom pokrivenošću, kao da se nije ni desilo i onda mi moramo da se okrenemo ka njima i da ih stalno pozivamo da budu naši gosti tokom svih ovih manifestacija, tokom festivala. I oni dolaze, vole da dođu u Niš, mi se trudimo stvarno kao dobri domaćini da ih uvek lepo dočekamo, da ne samo formalno da ih smestimo i da im damo da mogu da se hrane, nego da budemo tu sa njima tih nekoliko dana. Imamo mi i mlađe saradnike, kažem, imam u turističkoj organizaciji, mi provodimo neko vreme sa njima, oni osete taj iskreni lični odnos i onda se to kroz te tekstovi, kroz afirmaciju destinacije vraća, više struko se vraća. Tako da, eto, to je jedan od modela, da kažem, kako smo radili i, naravno, bili smo prisutni na svim sajmovima. Bugarska se nije desila sama od sebe. Mnogo pre Beograda je Niš imao povećanje broja turista iz Bugarske, ali mi svaki godin u Sofiju radimo najmanje 3-4 promocije radimo u Sofiji. Evo, sad ćemo ići vrlo brzo. Kako to izgleda jedna promocija? Pa, mi smo imali tamo ekonomskog atašea koji je bio iz Niša. Sada je inače predsjednik komore u Nišu, Milićević. I onda nam je sa njim bilo mnogo lako da preko naše ambasade u Sofiji i pozovemo novinare, a imamo tamo kolege, da kažem i turistička organizacija Sofije i grad Sofija s kojima imamo odličnu saradnju. I onda nam i oni omoguće, ustupe nam salu, srede nam lokacijsku dozvolu za koncert na trgu. Nišvil će ove godine biti isto... sam je to sve odradio, ali to radimo i mi preko turističke organizacije. Tako da, nekoliko puta smo u Sofiji prisutni još od februara meseca kad krene njihov sajam turizma, pa sad tokom leta i stalno delimo flajere, brošure, zovemo novinare, njihovi novinari dolaze u Niš, budu naši gosti
i jako se zadovoljni vraćaju. Primetimo, primeti se. Ovi obični ljudi kada šetaju, stalno vidimo Bugarenke šetaju. Vidimo i Grke, i tokom Kineze, vikenda i Korejance čak, čini mi se. Da, imamo, kažem, ima turista sa svih krajeva sveta. Nedavno je bila to Australijanka jedna koju smo organizovali da može da vidi kako se sprema burek u saradnji sa pekarom Branković, na primjer, ajde da bude da radi MPP, ali sa njima zaista imamo sjajnu saradnju. Oni su i velika firma, imaju puno tih i proizvodnih i prodajnih kapaciteta i onda vodimo strane turiste da vide kako se pravi burek i onda ga naravno i degustiraju. I njima se to onda ako sviđa, taj uopšte model kad se burek poslužio onako sitno i seckan. Nije tako jednostavno kako izgleda. Nije baš sve to tako jednostavno. A onda, kažem, ima tih manifestacija tokom cele godine u Nišu gde se ljudi lepo osjećaju i to je ono negde što čini taj duh grada Niša. Toplinu neku da kaže, imamo i to možemo da iskoristimo. I Nišlije su generalno otvoreni. To se taj južnjački, taj naš, da kažem, to gostoprimstvo se osjeća i bio nam je čak i slogan pre par godina Merak nema cenu i to je bilo jako lepo primljeno u severnim delovima Republike, po tome su nas pamtili i tako mi se i trudimo da dovodimo te goste sa severa Republike, oni su malo i platežni i iz Beograda, iz Novog Sada, iz Subotice, a njih Niš privlači, mi smo nekak suprotnost onoga što oni jesu. Jest, tako i jest. Idemo na još jednu kratku pauzu, brzo se... Evo nas nazad, govorimo ovog utorka o turizmu, o turističkim ponudama Niša, o tome kako pojačati i ponudu, a kako pojačati broj turista koji je iz dana u dan sve veći. Naravno, zasluge su i turističke organizacije Niša, ali imamo mi i puno toga da pokažemo i da ponudimo. Nismo pričali određeno, gospodine Parliću, o određenim lokacijama koje su najinteresantnije. Navodili smo ih ovo, ono, ovo, ono, ali ono što najviše privlači, kad kažu nekom čovjeku koji nije bio tamo, šta kaže prvo o Nišu? Kada ne zna, kada dođe, šta traži prvo da vidi? Pa ne, kad dođu u Niš, prvo vole da vide... Malo internet pogleda, sigurno. Pa gledaju internet, vole prvo da vide to urbano jezgro grada. Širi centar grada, to je svima naravno interesantno. Na drugom mestu je, verovali ne, gradska pijaca. Zelena pijaca. Zelena pijaca. Stranci vole da vide pijacu, jer to je negdje ogledalo grada i okoline. E sad, tamo onaj pristup oko pijace baš i nije sjajan, međutim, oni se uglavnom interesuju ih ponuda tog voća, povrća, mesa, šta se nudi na pijaci, kako to izgleda. Tu stvarno možete da vidite sliku jednog naroda kad odete na pijacu i vidite prosečne ljude, ne vidite, vidite onako tipične predstavnike svih slojeva. Da li traže, recimo, ajde vide pijacu, da li traže da ode u neku kafanu koja je malo zavučenije? Kako da ne, kako da ne. Nama su, imali smo, sećam se, goste iz, bili su iz Holandije i nekoliko dana su bili u Nišu. Da jedu naši ljudi to. Da, i onda su hteli da vide, ne, videli su u stvari te, da kažem, poznatije naše kafane, eto, da li da ih pominjem sad, ali... Nema potrebe, da znamo svi. U centru grada velike poznate kafane, a onda su rekli, pa ajde odemo negde na periferiju da vidimo otprilike kako to tamo izgleda. Mi smo ih odveli na Kamenički vis. I onda su tamo pali u nesvest kad su videli jedan... Da ima divljač. Da ima divljač i da onda... Mislim, nije to uvek tako. Ali malo i mi negde malo pravimo bolju sliku nego što jesmo. Ili su jedne noći smo išli sa njima i na Pljeskavicu, na trafiku smo probali Pljeskavicu kao što sve Nišlije. Kad se vraćaju kući, u 2-3 ujutru kad se vraćaju, svi vole da pojedu pljeskavicu. Mogu da pretpostavim gde ste ih vodili. Naravno, ali smo ih vodili i na burek u ranim jutarnjim satima. Posle provoda celovečernjeg ili obilaska tvrđave. Što je njima neverovatno, verovatno. Jeste, i onda se takozvani onaj, kako to mlađi kažu, spust u neko od niških poznatih tih pekara koje rade 24 sata, gde se stoji u redu sa desetinama mladih u 3-4 ujutru
I to sve daje neku draž. I onda oni vide, u stvari, Niš jeste jedno lepo mesto za život. Možda nama Nišlijama, pošto smo svesni svih mana. Malo nam je i onako, preko glave nekih stvari, jer se neke stvari ne popravljaju godinama, ali hoću da kažem da generalno, a kada i analiziramo Niš, jedan lep gradić sa 300.000 stanovnika, što može da se kaže da je idealna neka dimenzija za život, ne trošite puno vremena u prevozu, što je za zapadnjake mnogo važno, da kažem, taj javni gradski prevoz. Možete svuda pešice. Je jeftin, ako ste negde smešteni u centru grada, svuda možete pešice za nekih desetak minuta. Nažalost, nemamo puno biciklističkih staza u širem centru grada, inače, mnogi bi išli biciklom. Ima i onih koji iznajmljuju bicikle. Ima i sada, ali nemamo mi te urađene staze kao što ima neki drugi gradovi evropski. I u suštini malo je i rizično da se ljudi voze biciklom po centru grada. Pogotovo ako analiziramo iskreno kako se naši sugrađani ponašaju prema i pešacima i biciklistima. Mislim, ja sam biciklista, znam kakve sve stvari se dešavaju. Ali hoću da kažem, i onda kad oni pogledaju da je to jedan ipak grad prepun mladih, jedno fino, urbani, onako gradica sa univerzitetom, ima puno mladih ljudi, neka ta mlađa, da kažem, publika pravi malo drugačiju atmosferu, znate. Ima gradova i gradova, ali kad je puno mladih na jednom mestu ili u nekom širem centru grada, to je malo drugačiji taj vibe i atmosfera. I onda se njima to sviđa i kad na to dodate i tu otvorenost Nišlija, prosečni Nišlija nije loš u engleskom jeziku, za razliku, na primjer, od nekih drugih evropskih destinacija gde... Gde se, recimo, govori mnogo slabo? Francuska se... Pa dobro, oni odbijaju. Španija jako slabo govori. Pa ako ćemo iskreno, Grčka isto je destinacija koja važi da sa jezikom... Ali su bolji u srpsko. Oni su u ovom severnom delu bolji u srpsko. Tako da oni kad dođu i kad vide da u stvari svakog četvrtog prolaznika na ulici mogu nešto da pitaju na engleskom jeziku, gde će ih on razumeti, možda to neće biti perfektan engleski, ali će ih razumeti i dobit će odgovor. Taj slučaj nije, na primjer, u Grčkoj. Da ne pričam za Francusku ili Španiju. Ja putujem često i putujem dosta. Dešavalo se meni u Evropi da ili ne žele da te razumeju. I ne žele. Ili ne žele da ti odgovore. Drugo je Severna Evropa, Nemačka i skandinavske zemlje. I tamo se dešava da neće da vam odgovore. Onda neće. U Rusiji, na primjer, malo Rusi hoće da priča engleski jezik. Imali smo promocije u Moskvi, bili smo na tim sajmovima. I onda kad krenete metrom pa hoćete nekog nešto da pitate, da proverite da li je to dobar pravac, da li je ta stanica ok. Rusi kad vas pogledaju kao, došao si u Moskvu, u centar Rusije i ne znaš ruski, pa što si došao? Otprilike je takav stav. To razmišljam. Mada i oni imaju mnogo turista, ali hoću da kažem, kod nas je to znanje jezika na nekom prosečnom nivou mnogo dobro. Mnogo veće, da. I mnogo veće nego na nekim drugim destinacijama. Ugostiteljska ponuda sasvim solidna, nemaju puno primjedbi na ponudu i na cene, malo su uvek iznenađeni niskom cenom taksija, znam da kad su nam se javljali prošle godine baš neki prijatelji iz inostranstva, pa su tražili smeštaj, pa smo ih mi uputili na Nišku banju, pa su onako prihvatili jer nisu imali alternativu, misleći da smo im nešto gurnuli, a onda kad su vidjeli da mogu maltene za cenu od 500, 600, 700 dinara, 5, 6, 7, 8 evra, da odu do Niške banje u najkasnijim noćnim, najskupljoj tarifi noću, njih troje, četvoro i kad to podele, onda su se vratili i rekli, Bože, koliko nam je lepo u ovoj banji, toliko se lepo odmorimo, toliko nam prija atmosfera. Nažalost, Niška banja, još uvek se tu ništa bitno nije desilo, očekujemo da li će da dođe pod jedan do privatizacije instituta Radon. Oko tog akvaparka se priča. Za taj akvapark zaista ja nemam informacije, ne mogu da budem sagovornik, nisam bio u to uključen, a ono što znam da bivši hoteli Srbija Turista, Ozren i Partizan su već imali jednu aukciju
Poreske uprave i da će sada u nekom narednom krugu verovatno dobiti verovatno novog vlasnika i da će onda krenuti sa nekom investicijom. Ono što me raduje je završetak hotela Ambasador u najstrožem centru grada. Dobijamo... Kad se to očekuje uskoro? Do kraja godine, ja mislim. Ne verujem da će moći uskoro. Ipak su to malo baš obimni radovi. Hotel Parks je nešto usporio, rekao bih. Hotel Parks je dosta sporo radi, ali se radi. Hotel Nice, imam informacije da vrlo brzo kreću sa rekonstrukcijom, novi vlasnici. Tako da kažem... Isto Tončev, tako... Ne, to je neka grupacija ipak, ja mislim, investitora povezana sa inostranstvom, ali mislim da nije on. Ne, mislite na ovog vlasnika hotela New City? Ne, ne, ne. Nije isti vlasnik. New City završava sve sobe, oni su imali dva sprata nezavršena. Sada završavaju sve. Završavaju i to. Pa, kažem, do kraja godine ćemo imati, eto, ako saberemo Hotel Park, Hotel Ambasador, Nice, pa to je skoro 200 nešto soba, to je skoro 400-500 ljudi može da se smesti. Znači, neophodno nam je u što kraćem roku da dođemo do kongresnog centra, neko koji bi zaista preokrenuo malo krvnu sliku turizma Niša, doveo bi malo te platežnije goste, što je ipak uvek dobro. Ono što je uvek interesantno, o čemu uvek neku reč kažemo, je i ta Cerjanska pećina. To je relativno blizu. Drugo, kvalitet te pećine je neverovatan. A i nešto se radi. Odobreni su projekti, prilaz se pravi. To je opet ide ka ekstremnom turizmu. I ono što možda ne znate, da mi krećemo radove za nekih možda 15 dana, pravi se vizitorski centar na samoj lokaciji. Turistička organizacija Niš je dobila taj projekat preko granične saradnje sa Bugarskom i tamo će biti sazidan vizitorski centar u kome će turisti moći da dobiju i mesto gde mogu da se istuširaju, presvuku, ogreju. A zato što to ne može svako da ulazi tamo? Jeste. To je ono što je po meni, s jedne strane, dobro, ja govorim sad o nekom mom subjektivnom stavu, ono što nekima se najviše i sviđa na Cerjanskoj pećini, što je ona teško dostupna i može samo uz kvalifikovanog speleologa da se uđe unutra. Ja bih ipak volao da se nekako ti ulazi... Otvore za šire. Malo otvore za šire. Mase, dobro. Pa ne mora da budu mase, ne mora da budemo kao Resavska pećina ili Postojinska pećina, da možda ide voz. Dobro. Ali da se naprave... Da može po suvom da se prođe do nekog. Da može da se prođe ili da se napravi neki od ozgo prilaz liftom na dole da bi se sišlo u glavne galerije. To su već velike ulaganje. Pa nisu to tako velike ulaganje. Nisu to tako velike ulaganje. Vratilo bi se sve to. Jer ovako dok je Cerjanska pećina na tom nivou za zaista one prave zaljubljenike, to jeste lepo. Ima tu neku svoju dražu. Ali nije biznis. Nije isplativo, da. Nije to biznis i generalno mislim da bi trebalo tu razmišljati, naravno da se ne naruši prirodni taj, da kažem... I ekosistem sam. Ekosistem, ali da se napravi negde mogućnost da se sa strane priđe i da se vidi to blago u samim tim odajama, dvoranama, da kažem. Nisam bio, kažu ljudi koji su bili da je neverovat. Film sam gledao. Filmove i te sve ljude koji to rade, odlično znam i sa njima sarađujemo. I oni se jako raduju kad su čuli da ćemo mi da napravimo taj jedan vizitorski centar, odmah pored maltene ulaska u Cerjansku pećinu, gde će ljudi stvarno moći i da dobiju sve informacije i da se okrepe, istuširaju srede, jer tamo je prolazak kroz vodu i kroz... Mora, da. Da kažem, prljavštinu. Tako da će zaista bitno se popraviti ta situacija i neko će sigurno se i zaposliti tu, ko će biti čuvar svega toga i raspolagati tim. Ali ja bi lično voleo da može više ljudi da tamo se kreće na neki zaštićen način kroz Cerjansku pećinu i da to blago bude malo vidljivije. Svi bi to želeli, naravno. Evo, bliže nam se kraj emisije, za kraj samo, gospodine Paraviću, recite nam šta nas još očekuje do kraja godine, ako nešto niste već naveli, ili koji su vaši planovi za naredno? Pa eto, kažem, mi jesmo promašili sa ovim turističkim autobusom u smislu da to za ovu sezonu nismo uspeli. Ja važim za čoveka koji teško odustaje od nekih planova i ideje, ja ću to gurati dalje.
kao što ću gurati i da Tvrđava dobije titulara, da turistička organizacija preuzme upravljanje Tvrđavom. Dugo se priča o tome, nikad ništa ne završi. Nije se to rešilo, tu je potrebno doneti tu odluku i da dođemo do kongresnog centra. To su stvari koje mislim da su važne za turizam Niša, da se Tvrđava napravi kao jedno zaista novo mesto, turistički centar. Jer inače turisti kad dođu u Niš, obiđu skoro u 90% slučajeva obiđu Tvrđavu. Neko možda ode do Ćele kule, neko do Crvenog krsta, ali Tvrđavu obiđu svi. Da. To je jedno od pravila. Da Tvrđava postane turistički centar i da se nastavi sa istraživanjama, da se Medijana završi, da dobijemo kongresni centar i naravno da mi počnemo da upravljamo Tvrđavom, jer mislim da bi to mnogo značilo za dalji razvoj turizma. Svakako, da li vi ili neko, ali neko treba da upravlja tim dobro. Pa to je nepopularna mera kad kažete da neko dobije upravljanje, onda ljudi imaju asocijaciju na nova zapošljavanja i tako dalje. Ne, da. Mislim da tu leži jedan ogroman rezervoar koji bi na ponudu turistima u Nišu učinio mnogo kvalitetnije. Ne Parliću, još jednom se zahvaljujemo što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Prijatno. Vama, poštovani gledalci, hvala što pratite naš kanal. Sljedećeg utorka u isto vreme na istom mestu. Sigurno neka interesantna tema i naravno adekvatni gosti. Pozdrav, prijatno.